Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo zadatak iz oblasti valjak. Površina osnove valjka je 225 pi cm2, a visina valjka je jednaka polovini poluprečnika osnove. Odredi površinu valjka. Dakle, crtamo prvo skicu. Valjak za osnovu ima krug. Možemo ovako da nacrtamo ovde visinu i da nacrtamo jedan poluprečnik. Dakle, ovo je H, a dole imamo poluprečnik R. U zadatku nam je dato da je površina osnove, što obeležavamo sa veliko slovo B, je 225 pi centimetara kvadratnih. S obzirom da smo rekli da je osnova valjka krug, onda će površina osnove u stvari biti r na kvadrat pi, jer se tako izračunava površina kruga. Možemo pi i pi da skratimo i dobijemo da je r na kvadrat jednako 225, odnosno samo r će biti koren iz 225, a mi znamo da je koren iz 225 u stvari 15, pa ćemo dobiti da je r 15 cm. S obzirom da u zadatku kaže da je visina valjka jednaka polovini poluprečnika, onda ćemo imati da je h jednako r pola, odnosno h će biti jednako 15 polovina. S obzirom da dobijemo decimalan broj, možemo i ne moramo da zapišemo kako god, dakle može da ostane i u obliku razlomka. Treba da odredimo površinu. Mi već imamo bazu, dakle površina će biti baza, dakle imamo dve baze, pa će biti 2 puta b i dodajemo omotač. Baza nam je već data u zadatku, ajmo da vidimo kako možemo da izračunamo površinu omotača. Dakle, kad mi pogledamo omotač, ako ja sad ovo rastavim, dakle ja ću dobiti jedan prvougaonik, gde ove gore deo je u stvari obim kruga, a mi obim kruga izračunavamo kao 2rpi, a ovde imamo visinu h. Dakle, površina ovog prvougaonika će u stvari biti 2rpi puta h. Šta to znači? Znači da je m jednako 2 puta, r nam je 15, puta pi i puta h, koristit ćemo ovaj oblik razlomka jer mi je to lakše zbog skraćivanja. Dakle, odada ćemo imati da je n jednako, dakle 2 i 2 skratimo i ostaje nam 15 puta 15, a 15 puta 15 je 225 i ostaje mi pi centimetara kvadratnih. Dakle, dobili smo i omotač. Dakle, bukvalno površina omotača je ista kao i površina osnove. I sad imamo da je p jednako 2 puta, dakle baza nam je 225 pi i plus, rekli smo i da je omotač 225 pi. I onda će površina biti jednaka, dakle 2 puta 225, to je 450 pi plus 225 pi. I ja dobijem da je površina jednaka kad ovo saberemo, dakle ovde će biti 0 plus 5, 5, 5 i 2 je 7 i 4 je 2 je 6, dakle 670 pi centimetara kvadratnih je površina ovog zadatog valjka. I mi smo ovim rešili zadatak. To je to, pozdrav!